dobar dan. A vi ste na probi, izvinite. Pa mi krenuli kod vas. Dobro, ne brinite. Mi ćemo u nabavku. Da, imamo spisak. Dobro. Dobro. Nema da brinete. Prijatno. Prijatno. Mile moje, mili moji, možete li da pogodite kod koga danas idemo na ručak? Nek ipak to još uvek ostane mala tajna. Kafica. Izvoli. Hvala lepo. Čekaj samo jedan podmetač. Slikarski, naravno. Jesi u slikarskoj kući. Izvoli, dobro mi došla i vi takođe. Bolje vas našla. Hvala vam lepo na ovom divnom gostoprimstvu. Ja se nadam da smo sve u nabavci odradili. Jeste, tačno što sam ja poručio telefonom. To ste nabavili, jeste. Šta ćemo danas primati? Vreme je velikog posta, časnog posta. I red je da pravimo jedno posno, ali gospodsko posno jelo. A to je jedno damoško jelo. Svi će sada pomisliti nešto šta posno može. To je bogato damoško jelo koje se pravi od prvoklasne ribe, koja spada u bele ribe, to je škarpina, a jelo se zove brodet, nekoga zove brudet, kako gde u kojim krajevima primorja. A ovaj brudet koji ćemo danas mi praviti, pravi se na otoku Krku, odakle je moj zet Aleksandar Tancabelić iz Baške, a tamo sam ja od moga sestrića i naučio to da jelo pripremam. Ali nekako vi sa primorcima i sa lalama i sa svima. Pa kako, meni je, ja imam dve sestre, jedna je udata za muslimana, a druga je udata za Hrvata. I sad kako ja mogu mrzeti Hrvate kad ja mog zetacu ne bi menio za 10 Srbina. Također, eto, sreću imala i moja druga sestra da se uda za muslimana, krvavca, i takva je moja sudbina. Ja, nažalost, sam ostao bez dece i Nada i ja, ali smo, evo, 45 godina, mislim, u lepom, skladnom braku, gde se dopunjavamo, gde je moja kuhinja, a njeno je sve drugo. Ja volim da kuvam i od njene majke, koja je bila popadija, učiteljica, ja sam izučio da kuvam. A počeo sam da kuvam kad je Nada bila u Parizu
u Siteu International de Zaru radila je veliku izložbu mostova parijskih i nije stigla da kuva, nego sam ja onda preuzeo kuhinju, setivši se kako njena majka pravi kisoku pustršu krut na francuskom, pa kako pravi paprikaš s noklicama, pa kako ovo, pa kako ono. Ja sam posle 2 mjeseca potpuno savladao, mislim, kuvarsku veštinu, tako da mislim da za mnoga jela nema ni ravno. Siguran sam to. To nema zbora. Jer kod nas, u našoj kući u Peščari, je jedna neformalna kolonija umetnička. Tamo se skuplja svet koji dolazi na poklonjenje mojim veštinama kuvarskim, koja su uglavnom kotličarska. Jer bez kašike nema kulinarstva. Dakle, šta je to kašikarska hrana? To je osnova ljudske ishrane. A kad bi čovjek jeo stalno suvu hranu, sigurno bi da bi vrlo brzo izgubio mogućnost varenja, mogućnost probave i tako dalje. A kašikom se od vajkada, od kad je kuvala hrana, odnosno kuvala u vodi, da bi omekšala, da bi mogla što bolje da se vari. Ja od malih nogu preferiram tu vrstu ishrane. Ako ne ručam kašikom, kao da nisam ručao. Najviše na svetu volim kupus sa ovčetinom. Kiseo? Ne, sladak kupus sa ovčetinom. Od toga ne postoji ništa lepše. Ili paprikaš sa ovčetinom, kako bi Mađari rekli, birko paprikaš. Recite mi, vi ste puno putovali, puno prijatelje imate, puno ljudi poznajete, puno ste kuhinja probali. Jesam, probao sam, imao sam sreću da smo sa Nadom proputovali od Istambula do Los Angelesa, Marteneo i celu zapadnu kulturu, celu zapadnu, ne kažem istočnu, afričku i tako dalje. Ali sve ono što je moderno za zapadnu civilizaciju, sve muzeje sveta, to smo obišli, moja Nada i ja, kolima, što putem aviona i tako dalje. I svugde smo se hranili, gde se hranimo, gde se taj narod tako hrani. Najlepše smo se i najbolje hranili, to je već čuvena anegdota, u parijskoj žandarmeriji, gde smo ušli u jedan restoran, ne znajući da je to restoran Interpola. I 7 dana smo se mi tamo hranili ko pravi. Onda je došla ona što naplaćuje, blagajnica, i pitala nas da li mi imamo i policijsku. Ja sam zgranom bio. Znate vi, kaže, gde se nalazite? Ne, kaže. Vi se nalazite u ishrani žandarmerije parijske. Jao, a to bud zašta bila hrana. Čista francuska. A lepa. Najlepše i najveće količine hrane video sam u Las Vegasu. Smo bili 3 dana gosti Hiltona. U Hiltonu smo spavali i onda smo se hranili diner. To znači švedski stolovi. Doručak, ručak i večer. Ja nikada nisam video tolike količine hrane. I meni potpuno nepoznate i nove. I tu ima puno anegdota. Postoji niz anegdota između sa naših putovanja, Nada i ja, prvi naš odlazak u Pariz, mi gladni, treba da uđemo, idemo iz Brisla ka Parizu, jedan restoran, divan, prelep, koji iz bajke, i mi poručimo biftek i salatu. I sad stigne salata, raskošniju nisam u veku vidao, i mi čekamo kad će da stigne biftek. I stoji, nema bifteka, pola sata, nema sat. I dolazi gospodin, pita, ja sam vama salata. Jednu salatu. Posebno. Prvo dakle. Salatu. Mi, jao, kako da ne. Hoću da kažem kako nismo bili obavešteni. Ja sam godinama maneken svih kasapa pančevačkih. Od druge slaninijade do pre 2 godine, dok se nije politika u to umešala, ja sam bio portparol slaninijade i nema artikla, nema kasapina u okolini Pančevačkoj koji se nije sa mnom rodio, sprijateljio. A da čuvamo neki slogan? Slaninice, moje jarko sunce, nigde nisi ko
ko u moga dike, vi daj njemu rane od jeklike. Kućeš moj. A jako volim što ćemo danas praviti brode. To je izuzetno kvalitetna hrana i ukusna. Tu kad sedneš, tu ne znaš za meru. I to na acin. Na Dragana Tancabelića, sina mog zeta Ace. On je tako, na taj način on pravi. Sa palentom, kako oni kažu, ili kačamakom, kako neko kaže, ili mi Banaćani kad kažemo kulja. Sa kuljom. Idemo do kujne. Idemo, izvoli. Hvala. Kujni, sad ste na svom terenu, jel' tako? Tačno. A pravi kuvar bi trebalo da ima i kecelj, pogotovo kad sprema ribu i čist. Ja imam nekoliko kecelja za razne potrebe, kad se priprema riba, kad se priprema roštilj, ali ovaj... Ali ovakvu nemate? Pogledajte. Zaista. Pogledajte. Prelepa je, zaista je lepa. Ha, na klopi kod poznatih. Ja mislim da će danas da vam lepo stoji, a ne samo danas. Nego da ćete često koristiti. Oće biti moja zauvek. Zauvek vaša, to vam ostaje. Da se sećate na nas i našu emisiju. I nadam se da se sećate ove dobre klope. Pomozi mi, molim te, Miljo. Evo, odmah. A tu je jedna kuvarska kapa. E, lepa je. Volim što je crno. Aha, pravi kuvar. To je to, mile moje, mili moj. Mile moje, mili moj, možemo da počnemo. Ja ću da vas pratim. Dakle, ovako, počet ćemo sa jednim predijelom koje će biti. To je riblja pašteta sa preprženim hlebom. Da vidimo kako se to sprema. Biće jednostavno za naše gledalce? Vrlo jednostavno. Sve jednostavno. Za pripremu ovog predijela potrebno nam je 1 do 2 kutije tune. Treba nam 1 limun. 3-4 kašike kečapa, malo senfa, sol i bibera. To je to. To je pašteta. I počinjemo pravljenje sad. Vrlo jednostavno. Otvori se tuna. Odvijemo. Ovo se odvije, baci ovamo, to nam nije nužno. Evo ga. Možda sam mogla da vam pomognem? Samo gledanjem. A, dobro. Vi tražite pomoć? Da, da, evo ga. Kečepa, 3-4 kašike. Tako. Ne više. To iskusni kuvari znaju da procene. Da, tako je. Zatim uzmemo jednu kašikicu senfa. Dobro. Jedna kašika senfa. Zatim pola limuna. Već mi se sviđa. Pola limuna. Malo bibera, malo soli, dobro promešati i to je pašteta. I tost hleb ili neki hleb prepečen? Hleb prepečen bilo koje vrste. Div. To je gotovo, probajlje. Ja prva. Ti ćeš prva da probaš. Ovo je mele. 1 minut i 20 sekundi je trebalo za predjelo. Nisam merila, bre. Predjelo nam je gotovo. Sada krećemo da pravimo glavno jelo. Je komplikovano? Jeste, moram misliti. Malo. Malo komplikovanije, ali ćemo po fazama. Dakle, ovako. Za pripremu brodeta ili brudeta, potrebno nam je 3 glavice plavoga luka. Šta se radi? Radi se o tome da se luk iseče ovako. Dakle, ne na sitno, nego na režnjeve. Jel u redu? I njega stavljamo u ovu šerpu u kojoj ćemo pripremati brode. Tako na dnu šerpe. Tako na dnu šerpe, sad to je ta faza. Dakle, onda uzimamo
maslinovo ulje. Mm-hmm. Maslinovo ulje. Dobro. Najbolje devičansko ekstra verđine da je. Mm-hmm. I sipa se ulje. Sipa se ulje. Ne preterano, ali jedno 3-4 supene kašike ulja. Mm-hmm. I stavljamo to sada na vatru. Dok to polako, dok ne postane boje žuto. Žuto. Žuto, onako lepo žuto. Od tog maslinovog ulja. Dalje. Od maslinovog ulja i dobije staklastu strukturu. Znači tri smo stavili. Tri glavice za šestoro duša i za kilogram i po koliko imamo. Koje ribe? Riba i riba je mol sezonska, ali mi smo uzeli najkvalitetniju ribu, to je škarpina, bez glave, već očišćena, i oslić. I plodovi mora, to su plodovi mora. Zatim imamo ovaj meso sa ukusom jastoga. A šta je to? To je od repa, od jastoga. A ovo su štapići od krabe. Tako da imamo 7-8 vrsta. 7-8 vrsta morske ribe, morskih plodova. Ja sam zaboravila da stavim kecelju, ali ja ću biti i danas, ako ništa drugo, onda leva ruka. Hoćeš da mi pomogneš, moraš imati i ti kecelju. Hoću. A ja bih da se oslobodim ove kape, mnogo mi je vrućina. Može, već nam je vruće. Jeste. Ovde. E sad šta ćemo? Dodaju se 4 ili 5 čena belog luka. Belog. Ovako ćemo, na ovaj način. Aha. To je najbolje da bi se sokovi zadržali. Samo ga tako malo nagnječimo. Nagnječimo i stavimo u... Ok. Šta dodajemo još? Zatim dodajemo pelat. Mm-hmm. Pelat od paradajza i živi paradajz koji bi molio ako bi mi oči oljuštila. Može, jedno čekam da budem od pomoć. Aj. U stvari hoću da vas pitam, Žužiću, šta ste vi sve u životu bili? Jao! Momočki, mojim putevima. Prvo što sam bio sam medved u drugom razredu osnovne škole. Kako medved? Medved. I danas se sećam te uloge. I medved je brundo, sprema za poselo, crna mu je bunda večernju. Moja prva uloga je bila medved. Druga uloga koju sam igrao, imao sam već 15 godina. Ne 15, boga mi 13 godina, igrao sam Miku, pisara u analfabeti. Mm-hmm. Kod mog divnog profesora Čika Mike Popovića u Nušićevom analfabeti. Pa onda sam bio novinar. Prva profesionalna uloga mi je bila prodavac novina u kavijaru i Sočivu. A pre toga sam bio komporter u odumiranju Međeda kod Branka Čopića 67. godine u Radničkom pozorištu. Uh-huh. Onda se upisujem 68. godine u Beogradsko-dramsko i već tada počinju moje uloge. Igrao sam Vivkovoj Slavi i Tanču i danas pamtim tekst. Kaže meni Mića Tatić pokojni, nemo se kazuje za teb kako za Mileta Sojtariju. Šo se strke ljajani si ćovački brek, pa ne je i malo zašto trnje da se ufaća. To pamtim. Jeste bili profesor baleta ili kako? A bio sam profesor baleta u Građaninu Plemiću. Kako vam je išlo to? Evo. Bravo. Građanin Plemić. To je peta. To je to. Ali mi ipak najljepše i najlepše išao Šnajderski kalfa. Kako? Šnajderski kalfa od Joakima Vujića sa kojim sam 1969. godine proglašen bio za najboljeg glumca matera na svetu. Ja šnajderski kalfa davno sam postao, pismo moje za majstora dostao. Kao kalfa vandrujem po svetu, idem tako. Igore, sada ćemo da sipamo pelat. Ja molim da se obrati pažnja. Pelat, to je jedna tvorevina od paradajza koja se stavlja u većinu mediteranskih jela. I stavljamo paradajz Bilja tako očistila lepo. Paradajz koji će da se ukrčka. Izvoli. Kakvi hitri pokreti, Žužiću.
sada već možemo da dodajemo neke špecije. Te špecije se sastoje od tajni kuvarski. Za ovo jelo imamo specijalni iz Provence. Le Arbre Provence. To su provansalske trave koje u sebi sadrže 7 do 10 raznih trava. Evo ovdje piše koje su to trave. Uglavnom imamo origana, timijana i raznih ruzmarina, tako je. Zatim nam treba ruzmarina, evo ga ruzmarin imamo. Treba nam lorberovog lista koji je ovdje. Zatim nam treba nam biber u zrnu. To. Njega ćemo odmah staviti 10 zrna, ne više. Zrno bibera. Pa ćemo to promešati. Zatim stavljamo da bi to svoje mirise pustio. Lorber. Lorber koji je sa otoka Krka, uvijek mi sestra donese iz Baške. Sita, ja imam zadarski. Miriši kako to miriš. Ti zadarski. Ja zadarski koristim. A ja sa otoka Krka, e. Stavljamo malo, vrlo malo, evo ovako na nadlanicu, ruzmarina. Ruzmarine moj zeleni. Metnuli smo ruzmarin. Jel bude tako pesma u kuhinji? Kako bude uvijek? Pesme nema. Jel da? Zatim Ar Provence, metnemo jedan troprstak. Čiji, vaš ili moj? Moj troprstak. Vaš evo ga. Troprstak. Evo ga. Opa, vidite. To je to? To je Le Ar Provence. On se evo zatvara i čuva kao najveća relikvija. I blago. Iz Pariza mi uvijek donesu, moji prijatelji. E to, jel ima prijatelja? Ima ih svugde po svetu. Imamo prijatelja. A, da li se sete da tako? Pa sete se šta meni treba. To. Mećemo morske plodove. Da. Koje ćemo za čas iseći. To je, koliko vidim, u ovim plodovima imamo liganja. To su lignje. Zatim imamo dagnje. Nije, račiće. Nije, račiće. I to će sve dati svoj miris onome, evo su kreve, Francuzi zovu ovo kreve. Bez dagnje. Da, bez dagnje, tako. Evo ga. Sada ćemo dodati vino uz ovo. Vino bijelo. E, ali vidi iz Amerike šta sam. Šta? Za otvaranje. Za otvaranje konzervi. Ti Amerikanci su čud. Da. Dakle, stavimo vina. Odokativno, koliko stane. E, tako. U tome se sada dinsta. Sada stavljamo jednu tajnu za ovu hranu. A to je kraba. Kraba? Tako hoćemo je. Hoćemo staviti i meso ribe sa ukusom jastoga. Naravno. Dakle, i sad smo završili s tim morskim plodovima. Jesmo. I jastoga, i to sve. Sad ide sljedeća faza. Riba. Riba. Seći i pržiti ribu. Koju ćemo kasnije staviti u brodet da se udinsta zajedno. I to je cijela naroda. Ja, možete vi to sami? Ja ću naravno to sam. Mogu vam da se izvinim, samo da skinem sako. Mnogo je kako meni ne, toplo. Kako ne, ovdje je kod nas zaista to. A onda je skinuo sako i došlo je do prekida filmu. Izvoli. Da se sećate toga. Sada idemo na četvrtu fazu. To je pravljenje kačamaka. A, da, da. Dakle, u litar i pol vode sipamo 3 do 5 grama soli. Posolimo. Je li ovo dovoljno? Vas? Dovoljno je, dovoljno je. Samo da bude sa svih strana. Sa sviju. Sviju, tako je. Dovoljno je slano. Evo, ova je već spreman za prebacivanje. Prebacivanje. Odlično. Ovaj također. Odlično. Ovaj također. Odlično.
Brode. A čije je ovo izvorno jelo? Dalmoško, talijansko. Aha. Još malo provanse. Još malo i peršuna. Provanse i peršun smo dodali malo pre. Mhm. A sada pravimo palentu. Možemo da prionemo sada da pravimo voćnu salatu posnu sa posnim šlagom. To je šlag koji se s vodom pravi. To će nam biti desert. Desert. Imamo predjelo koje smo napravili. Imamo glavno jelo. I imamo deset. Nedeljni ručak pravi. Tako je, pravi. Provedite vaše posebne trenutke u novootvorenom restoranu Il Piatto. Uživajte u prelepom ambijentu uz širok izbor hrane i pića sa vašim najmilijima, prijateljima ili poslovnim partnerima. Kapacitet je 65 mesta, pa je restoran Il Piatto pogodan za poslovne ručkove, manje proslave, venčanja. Čekamo vas! Il Piatto. Proleće je stiglo u Nađin kutak. Neka stigne u vaš dom, poslovni prostor ili svečanu salu. Obradujte vama, drage osobe, prelepim aranžmanima koji se dugo pamte. Nađin kutak. Vajfer distribucija. Prvomajska 43A, Pančevo. Ribanica Barakuda. Veliki izbor sveže ribe kao i smrznuti program. Ako želite kvalitet, na pravom ste mestu. Ribanica Barakuda, na platou zelene pijace. Renault Auto Panta, specijalizovani servis za vozila francuskog porekla. Nudimo servisiranje vozila, servis autoklima i fabričku dijagnostiku. I prodaju originalnih rezervnih delova i potrošnog materijala Renault Auto Panta. Paštetu. Milina. Odličan. I brzo, i lako, i ukusno. Jeste. Prijatno. Pa hvala vam. Dobro mi došla i dobro došla. Prijatno. Ćemo da uživamo u ovome, da se polako pozdravljamo sa našim gledaocima, da vam se zahvalimo što ste bili ovako divan domaćin, da vam se zahvalimo na svemu što ste nam pripremili.
Najlepše vam hvala. Najlepše hvala. Najlepše vam hvala. Izvoli. Hvala i vama. A hvala i vama, dragi gledaci, što ste ovoga puta bili sa nama. I znajte da ako se budete odlučili da ovoliko posta koliko nam još predstoji, pravite ovo jelo, ovu poslasticu, ovo predjelo, nećete se pokajati. Naprotiv, ako imate i primate neke goste, obavezno ih iznenadite i pripremite ovo carsko jelo. Mi ćemo reći u sred posta. Hvala vam, do narednog viđenja.